Хайде, кратко да ви кажем, хвала, които са дошли. Наше задоволство в Слободна зона Пирот е да можемо да научимо фирму кои су рани фази развоја, да у том пирот. Пирот по управном округу, Слободна зона Пирот, са којом стварно имамо изузетно сарадњу и све похвале с наше стране. Данас смо и наравно подрејем све вас кои су дошли да чујете више о овом програму подршку. Pirotski upravni okrug i Toplički upravni okrug iz našeg regiona, kao još i nekoliko okruga u Republici Srbiji, su prepoznati kao područja gde nije dovoljno zastupljen sektor